Marko Smakčić i Viktorija Mitrović, iako zvanično nisu u vezi, povremeno čak vrlo često imaju odnose. Tako je bilo i juče na Božić. Oni su otišli u WC u dvorištu i razmenjivali strasti u tuš kabini. Akciju je prekinula Dalila, koja je ušla u kupatilo i prekinula ih usred akcije. Možete to da radite i u krevetu, moram da se tuširam. Ubrzajte se, večeras nominacije, vi našli da se j, poručila im je Dalila. J ti mater, čekat ćeš još 3 sata, usred orgazma si me prekinula. Odbrusio je Marko Dalili. Za još vesti i o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.